7.7.2020. ispred Skupštine okupila se nekolicina članova pokreta ravnozemljaša Ravna Gora, prerušena u obične ljude. Ti ljudi nisu govorili ni o kakvoj koroni. Govorili su o nekakvoj izdaji, govorili su o migrantima, govorili su o 5G mreži, o zemlji kao ravnoj ploči. Duže, si čuo kako onaj Vučko priča da je zemlja okrugla? A što je ravna? Jo, ravna. Da nije ravna. Je ravna. Je ravna. Okrugla. Ravna zemlja. Ravna. Nisu se šetali neki ljudi po promenadi, a onda upala policija pa nekoga počela da tuče. Kao što bi neki želeli da predstave. Evo ga još jedan ravnozemljaš. Što na bicikli? Aj, ti tvrdiš da je ravna. Dođi. Nije ravna. Joj! A smeta ti možda 5G? Smeta. Traže da ne bude nikakvih razgovora o Kosovu i Metohiji, koji traže da valjda pobijemo sve migrante. Nećemo Kosovo, pobijte migrante. Nećemo Kosovo, pobijte migrante. Koji traže da 5G mrežu uništimo koju nemamo i koji traže da proglasimo Galileja i Đordana Bruna ludacima, pošto je zemlja ravna ploča. I šta kažeš, mali? Ludi Đordano i Galileo, a? Ali oni ne znaju da je ravna. Tako, oseti miris tvoje ravne zemlje. I tako je ravna. Shvati, čoveče, ne budi glup. Zemlja je ravna. A jel ti kući tako kažeš da je ravna? Dobro, nije ravna. Sve što je na lažima zasnovano i na nasilju ne može da prođe. Činilo mi se da sam bezbroj puta pokazao ljudima da Ti, tvoja ravna zemlja. Ćuti, dobro smo prošli.